U saopštenju MUP-a koji smo dobili pre otprilike pola sata, dakle to je zvanično saopštenje, nesreća se dogodila jutros oko 9 sati na autoputu Beograd-Niš kod Ražnja, kada je vozilo marke Škoda Superb iz za sada neutvrđenih razloga sletelo sa puta i prevrnulo se. Kao što si već rekla, nažalost, u toj nesreći lice koje je bilo za volanom preminulo je na licu mesta, dok je gospodin Rasim Ljajić, predsednik Socijaldemokratske partije Srbije, zadobio teške telesne povrede. On je primljen ovde u klinički centar u Nišu, gde se i mi sada nalazimo. O tome kako je njegovo stanje, reći će nam profesor dr. Zoran Perišić, direktor kliničkog centra. Dakle, dobar dan, hvala što govorite za RTS. Vi ste upravo obišli gospodina Ljajića. Šta možete nam kažete u ovom trenutku? Upravo idemo od gospodina Ljajića i razgovarao sam i sa doktorima koji su na trenutku uključeni u njegovo praćenje i lečenje. Pre sat i po kada je bio primljen, evidentno je bilo da ima povrede grudnog koša, hematome, podlive po glavi, grudnom košu, jedna ozbiljna trauma na kraju krajeva, to je bio udes u kome je neko izgubio život. Sprovodi se dijagnostika koja je potrebna, sigurno da se radi o ozbiljnim povredama. Ono što je najvažnije je da je van životne opasnosti i da smo u svih hemodinamskih parametri stabilni, nema znakova krvarenja, intenzivno pratimo gospodina Ljajića, da bi se uradilo sve što je potrebno za sagledavanje najpre njegove situacije zdravstvene, a zatim i za njeno rešavanje. Nije bilo potrebno ni za kakvim intervencijama, brzim, hiruškim ili... U ovih prvih 90 minuta ne. U svakom slučaju on je sad u jedinici intenzivne nege, gde u ustanovi koja je napravljena pre 5 godina da bi mogao da zbrine najteže pacijente koji se mogu pojaviti, njegovo praćenje će biti tako da se sagledavaju svi potrebni parametri koji su neophodni, čije je prepoznavanje neophodno za sagledavanje njegovog zdravstvenog stanja. Hvala vam najljepše što ste govorili za RTS. Dakle, eto, Vesna, toliko za sada odavde iz kliničkog centra. Gospodin Rasim Ljajić nije životno ugrožen, kao što smo čuli, a iz MUP-a su nam takođe rekli da se uviđaj u ovim trenucima još uvek obavlja na licu mesta, pa očekujemo da će se znati i nešto više detalja o uzrocima ove nesreće.